ljudi, gde ste, šta ste i kako ste? Ja sam ovde u trećoj epizodi GTA San Andreasa. Znači, ovo je i treća epizoda. I sećate se, u prošloj epizodi nismo uspeli da završimo onu misiju, ali ćemo je završiti u ovoj. Ali, kao što sigurno primećujete, ovde pored mene je jedan dečak, on je moj brat. Evo, neka vam kaže par reči. Ja sam Ognjen, možda me neki ljudi znali sa YouTube-a, ali ja sam se dogovorio sa Nidžom, mojim bratom, da ću da snimam sa njim jednostavno i on će sa mnom. Tako da bit će puno dobrih snimka, zanimljivih i izvolite. Znači, kao što rekao, dovršit ćemo ovu onu misiju od prošle epizode, sada. Dakle, idemo da nađemo neki auto, lepo da nađemo auto i da odemo do onog BS. Ovo isto CV i to je jedna misija, ali nećemo je sada. Sad ćemo prvo BS. Izašao si, a ja sam ušao. Hvala ti na kolima za džabe. Evo slušat ćemo radio. Vaš boj play super. Ovo je auto star, ali nije loš. Ljudi, bolje parkiranje sigurno niste videli. I OG Look, znači to je ta misija. Evo, idemo sa Sweetom i Smolkom, znači tamo. Evo, nek vam pričam dok ja vozim. Ninja je znači mnogo dobar youtuber. Mislim, da, mnogo dobar i u prošloj epizodi sam snimao GTA San Andreas, da, isto i ne znam baš sada šta da vam kaže, znači da ne bi dosadjivali, pređimo na stvar, na igranje. Evo, pustit ćemo radio. I stigli smo ljudi do zatvora, idemo ponovo. Šajmo se. Dobro, premata ćemo ovo, idemo. Do Fredijeve kuće, ponovo radio. Lupo. Može. Dobro, mnogo ne volim kad pričate, učutite bre malo. Mnogo više plešeš. Pričaj ti nešto. U prošloj epizodi, kao što svi znate, Ninja nije uspeo da dovrši ovo, ali uspeće u ovoj. Da. Najverovatnije. Da. Valjda, ako ne iz prvog pokuše, iz drugog. Ali možda ćemo i iz prvog. Yes. Zato što nemamo dovoljno municije. Ja bih ukucao šifru za beskonačnu muziciju, ali to je varanje. Varanje. Pa zato neću. Pa... bolje da ne. Jer mislim da bi već krenuo malo... Dobar. Pa zato nećemo. Evo je označena tačka gdje trebamo da idemo. Tu je. Ajde, idite vi. Ćao, ćao. Što sporo voze ljudi. Idemo, znači ja se popnemo do Dobrila. I to je. Sada nam ne treba, znači, radio ovdje. Sada. Skoncentracija. Misija počinje. Čućte bre! Take me, take me! Da! Baš si fora. Baš. Znači moramo da ga uhvatimo! Gde ćeš bre, gde samo ideš po tim tunelima? Dosada jedna od Boga. Joj. Ne bre ljudi, pobeći će nam! Ajde, ajde, ajde. Sedaj. Smrt. Nemoj zasmejevaš me. Nije bitno ljudi, samo pređemo misiju. Ne bre! E, neću. Ajde, sedaj, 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 sedaj. Pa sedi na motor, bre! Sedaj.
čeka na son onde? Ne je moj da ti misliš da si najbolji. Kad nisi uopšte. Kako uspio da me pogodi? Samo ćemo sad ovde. E tako. Ajde bre, sporači jedan. Uf, nema mi ljudi još puno metka uopšte. Ajde. Znam da mi to možemo. Podržavate ga. Eno ga. Evo. Eto ti. Ti svinja jedna. Ja više metkova nema. Pucaj ga bre bolje. Puši se. Puši mu se motor, ljudi. Samo što ne umre, ljudi. Da je. Da je. Joj, pokušan smer. Pokušan smer, gde je, gde je, gde je, aha. Juf, i nama se puši, ljudi, motor. Moram ukucati jedan, ja se jam. Morat ću. Ja se jam, izvinite, ljudi. Mnogo veliko varanje, ja vam se izvinjavam najviše što mogu. Ali treba da puca. Pucaj ga. Šta? Pucaj. Ajde, mogu ja to. To! To mrtav je. To! Ljudi, gotova misija! Je! Toliko ti je trebalo da shvatiš da bolje od mene nisi. Ajde, nismo kucali, ja se jam svakako bi je prešli. Ljudi, evo su, tamam, oslobođena kola, niko ne sedi. Pa mogu da uđem da se poslužim. Ajde, padaj, padaj. Padaj. E, tako. Ćao, pucati. Super. Baš me briga. Evo, idemo, znači, na određenu tačku. Pojačat ćemo malo ovaj radio. Idemo znači na tačku. Kako ovaj pao. Kako glasan radi ljudi. Hoće da ide da jede u burger shop. Nemoj toliko se glupiraš. Mislim glupiri se, ali ne toliko. Ja samo igram. Pucaj, bravo, bravo. Je. Za malo da ga... Nećeš ti mene tako lako da ubiš. Samo da nam ne zapale kola. Ljudi, daj Bože da nam ne zapale kola. Lako to može da se desi. Ali neće. To su dobre kuce, neće da mene zbiti. Usad uopet su loše kutele. Kao u igrici Tweety i Silvester. Ima jedna džugila. A da, mada je ona malo opela. Nije baš dobro. Verite nama. Dobre ljudi! Evo ga, restoran! Tu treba da ide Freddy. Ne! Ja se jam, ljudi, morale! Ljudi, izvinite, ali morale, umrli bih. To! Yes! I'll see you around. Dobro. Dakle, više nas ni ne juri policija. Dakle, sada. Koju ti
želiš misiju? Da li da igramo ovo ovdje ili neku drugu? Gdje znamo? Pa mogli smo neku drugu. Ili ćemo ovo ovdje koje nam ovdje stoji? Spusti ruke. Ovo ćemo ovdje. Ajde. Ne može ona. Idemo, znači, dakle, u neku drugu misiju. Naprimjer u ovo, ajde, CV. Gdje piše CV? Ne, nećemo tamo. Tamo se. Tamo. Na ono. Ne, isto ima BS. To je BS, znači nastavak od ovih ovdje misija. Tamo ćemo, jel tako? Idemo. Šalim se, ljudi. Joj. Bolje nam je ovdje. Joj, dada, izvini. Pa se složim. Ja mislim da vidim. I evo ga, BS misija! Ljudi ovdje, tačno ovdje. Koja je to misija, baš mi interesuje. Ne. Running dog. Get in the big smoky car. Veliki smoky. Baš je smoky. Posle ove misije je ono, sa vozom. Tu ćemo igrati u sljedećoj epizodi. Mi svima ćemo je u ovoj, ali je ta misija preteška, znači ljudi, mnogo je teška. Možda i ne znate koja je, ali je preteška. Ja nemam pojma. Ti. Ali je preteška, ljudi, misija. Znači, sa smokom ćemo ići na motoru, na onoj krasavici, kao tako je zovem. Znači, i morat ćemo da ubijemo ljude sa voza, mafijaše, sa balaš teritorije. Ove ovdje. Mnogo teška misija. Ali ova nije toliko teška. Bar je nije. Treba da se ubije samo jedan čovjek. Samo su nam dozvoljene šifre za auta. Znači, ako su dozvoljene šifre za auta, što vera? Da. Zašto ovako stvara ide? Dogovaraju se nešto. O šta? Nemoj da se duriš. Mislim, ti se ne duriš, ali se mnogo glupiraš. Nemoj! Sad će da lupe jedno, gledam to neće gledam. Blablabla, dozvoljene šifre za kola, dobro. Da je ovaj. Desi bre. Ne plašim vas. Ne. Hajde, nadiši se. Jedne, joh. Znači, to je šifra za auto i sme. Čekaj, gdje ćeš? Gdje ćeš, bre? Gdje ćeš tamo u dvorište? Gdje da probamo da uđemo sa kolima u dvorište? Gdje je, bre? Ubili smo, znači, tog čovjeka i ta misija je pređena. Dakle, pošto je misija kraj, uzmemo kola i idemo opet na ovo BS. Ićemo na novo BS. I sad je taj voz o kome sam vam pričao. Ako sad ne uspemo da ga pređemo iz prve, u sljedećoj epizodi igrat ćemo ga ponovo. Jer sigurno, ljudi, sigurno neće možda da ga pređemo jer je mnogo teška misija. Ne izvinite to.
Znači, u sljedećoj epizodi ćemo ga sigurno preći. Ali potrudit ću se da ga pređemo i u ovom. Ali sigurno nećemo, je li tako? Da. Jer je preteška. Ljudi, sve vozim neke krševe. U sljedećoj epizodi ćemo kucati šifru da idu malo bolja kola, znate, šifru onu. Ali vidjet ćemo. To nam ne treba. Nećemo kucati tu šifru. U cijeloj igrici ne treba nam stvari. Samo kad se budemo zezali, kad bude bila takva, tad. U podseci, neću ovaj ništa. Joj, Unity Station! Ovu misiju, preteška je ljudi. Baš glupa muzika, zene? Ali ne vlazi. Pa šta? Nije baš nešto glupa. La, la. Mene opušta. I mene. Sad! Pomalo se, bogu. Aj, sedi na motor. Get the train, Molly Ray! Moramo da stignemo voz. E, treba da popuca sa ovako slabom puškom sve ove gore. A vidite kakvi, kako, kakve puške oni imaju. Znači, ovo izgubim se sigurno. Rekao sam. Nećeš toliko brzo. Ej, jedan je mrtav. Ajde, pucaj branda. Pucaj, pucaj, pucaj. Drugi voz. Ne! Ljudi. Jedva. Imaj šanse da pobedimo. Pucaj. Pucaj bre, smoke. Ajde, smoke. Ajde, brže. Sad će opet drugi voz, znam to. Sigurno smo mrtvi. Izgubili smo. Da li pokušamo ponovo? Ajmo još jednom pokušati. Šta kažeš? Ja se slažem. Ajde, ukucit ćemo šifru samo za onaj stroj. Svaki znači, pokuš sve bolje i bolje. Znači, za kola i te stvari imamo dozvolu. Za kola i te stvari. Evo, još jednom ćemo probati. Ako ne uspemo, nema veze. U sljedećoj epizodi prelazimo misiju. Znači, bez brige, ima jedna misija, skoro pred zadnjim misijama, gdje se juri avion, jedan krug mora da uđe. To sigurno neću da uspijem da pređem i tu ćemo možda i da stanemo sa misijama, zato što sam tu misiju toliko dugo igrao, a možda ćemo i da je pređemo, ali ćemo zato da igramo celu epizodu će bude posvećena toj misiji. Sigurno. Ali, to neće još dugo. Dakle, igramo, stano igramo, znači idemo, evo ga, Big Smoke-ova kuća, on je u toj svoj kućiti, sigurno pije tato kapućino, ajde ljudi, znam policija, bla bla bla, to me ne interesuje, idemo. Idemo. Idemo, znači, tamo. To je ovdje, kao što svi već to znate. Znači, ovdje. Mislim, zašto uopšte pokazujem prstom, baš? Ružno je pokazivati prstom. Treba da uče svi oni koji su glupi. Ajde, ajde, smoke, smoke na motor! Ne! Smoke. Ajde, smoke. Ajde, smoke.
Ovo smo izgubili, ovo to možemo sigurno. No, vidite se, dok. Ajde, puci, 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 bre! Ne brini se, Smoke, izbjegao sam li to vrlo lako. To mrtav je ovaj prvi MC. Jeste? Ajde, ova dva, pucaj bre! Dobro, izbjegao sam ga, Smoke. Dakle, ovdje smo sačekali voz. Koji je otišao? Ali Smoke će sesti odmah. Na motor ja ću da... Sedni, bre! Ja moram da stignem voz. Ubrzaj! Ajde! Ajde! So yeah, we got a shout out from Sam and the Joint from Liberty City. They're out here on the West Coast handling some business, loving the show, and I appreciate y'all listening, man. Of course, you know, he's going to be listening to the other most. To Radio Los Santos. He's going to be listening. Pussy, pussy, pussy! Ay, ljudi, ostao nam još jedan. Da li je to moguće? Da li probamo još jednom? Nećemo više probavati, ljudi! Idemo, znači, samo da sačuvamo ovu misiju. Ima, znači, šifre za vozilo. Uzeo sam helikopter. Znači, idemo samo čas do kuće. Da sačuvamo misiju. Ali vidite, ljudi, da ste vi vidjeli koliko nam je malo falilo? Nije bitno. Idemo, znači. Do kuće. Vidite, ljudi, kako je lepo voziti. E, pustit ćemo filmu, pustit ćemo radio. Hello. Hello, kiddos. What's my song music? Dakle, evo smo. Dakle, eto. Bilo je. Dobro. Idemo samo da sad sačuvamo misiju. Dakle, u ovoj epizodi smo prešli par misija. Ovo nam je za malo falilo da pređemo i u sljedećoj ćemo je preći vrlo brzo. Dakle, vidimo se u sljedećoj epizodi vrlo, vrlo uskoro. Zdravo!